slobodno kretanje ne znači da oni mogu kad žele, kuda žele, kojom brzinom da prolaze kroz Srbiju. Znači, oni se obrate, dobijaju dozvolu za slobodno kretanje, njih prati srpska policija od ulaska na našu granicu do izlaska iz Srbije i to je nešto što je potpuno normalno i nije ništa novo u, da kažem, razvijenom modernom svetu. Dakle, to slobodno kretanje, kako neki zamišljaju, to je da sad neko može da uđe sa vojnom opremom i prolazi kroz Srbiju, nikad nije bilo ni predviđeno, niti je moguće, nije moguće ni danas.